Skupština grada Šapca će na svom hitnom zasedanju u ponedeljak bi trebalo zapravo da donese odluku o usklađivanju podsticajnih mera grada Šapca sa podsticajnim merama Republike, a na temu izgradnje i pokretanja firme Yazaki, japanske firme Yazaki u Šapcu. Ova tema će se naći na vladi Republike Srbije sledeće nedelje. Obzirom da ne postoje uslovi zbog kratkih rokova za redovan postupak zakazivanja sednice Skupštine grada, mi ovo radimo po hitnom postupku, što je u potpunosti u skladu sa statutom i poslovnikom o radu Skupštine grada. I ovo je odličan pokazatelj da grad Šabac i Skupština grada ima potpun kapacitet da odgovori na sve zahteve investitora i ovakvim kratkim rokovima.